A neka Nikolaj kaže da je Bog imao gore ljude od Turke, poslao bi na Srbe. Zašto? Da bi ih spasio za večni život. I danas Srbi ni da nisu bolji, nego su gori nego onda što je bilo. Lazar je imao 5 ćerke i 3 sina. On je toliko bio pobožan i verujući, ali je on izabrao carstvo nebesko. Neko možda kaže, kako to da manja vojska pobedi veću? Kako? Ne može. Jedan anđeo može da pobije ceo svet, a nek moli Turke. Ali treba da ima za koga, treba da ima zašta, treba da ima razlog i uzrok. Zar se neko boli lopova da mu omogući da više krade? Zar se neko boli za kockara da više kocka i da više potroši? I Bog neće da se bori za one ljude koji ga ne poštuju, koji ga psuju i koji ga grde i koji okreću leđa i koji ne veruju. Da bi mi imali potvrdu da verujemo, moramo da delimo dokazati kakav je vernik onaj. Kakav je vernik onaj koji nikakvi post ne posti, nikako sredu i petku, koji dolazi u crkvu godišnje jedama. Ja sam jednom bio kod oca Georgije, došao neko iz Lise, pita ga on koliko se nisi pričestio, kaže 40 godina. Nije to sam. Koliko ima njih koji nije? Skoro su došli neki kod mene sa dvoje sina i čerku, imaju oko 40 godina, nikad nisu pogvirili u crkvu. Ni oni, ni deca. Žive nevenčano. Zar on ima potvrdu? Ima potvrdu od đavola da je njegov i da njemu služi. Zar takvo da čovjek opeva da kaže sluga Boži kad je bio demonski sluga? Dragi moji, mi smo u ovome svetu došli da izaberemo koje ćemo carstvo, nebesko ili zemaljsko. Za nebesko carstvo zna se kakvi uslovi trebaju. Zna se šta treba da se radi, a za zemaljsko carstvo ono je kratko i prolazno. E, koliko je carva silnih i obesnih bilo, prošli su i pretvorili su u prah i zemlju. A carevi koji su izabrali nebesku otadbinu, koji su za Boga ceo život živjeli, koji su ispunjavali zapovesti Božje, oni danas žive na nebu, oni nam pomažu i se njima molimo. Zašto čovjek ne ide u crkvu? Zašto čovjek da kopa? Da bi imao da jede. Zašto ide u crkvu? Da bi dušu svoju nahranio. Da bi duši svojoj dao malo odiška od zemaljskog. Onde, gde bez broja anđela prisustvuje na svetoj liturgiji, a ti si došao da učestvuješ na toj službi. Zar to nije ponos? Zar to nije dika? Zar to nije pečat da si hrišćanin? Zar ti ne osjećaš zaista radost kad si došao u toj sredini gde je sam Bog i anđeli sveti? Sveti oci kažu, kad bude prestala liturgija, kad ne bude imala uslova da se vrši, bit će smak sveta. Znači, jedina sveta liturgija omogućava ljudima, umilostivljava Boga, da Bog ne pomlati ovaj svet, da ga ne uništi raznim neboljama. Zašto ljudi se ne slažu u kući? Zašto se ćerka i sin ne slaže? Zašto se otac i majka i ćerka, zašto se sve krva ne slaže? Ne služe jednom caru! Jedan je hoće za nebesku Srbiju, nebesku otačbinu, a drugi hoće za zemaljsku, drugi hoće da služe đavolu. Te dve ličnosti se ne trpe, te dve ličnosti su suprotne na drugoj. I zato nema, ovdje kaže danas, volite jedan drugoga da bi ispunili zakon Boži. Sigurno da neće da voli jedan drugog, onaj koji se Boga ne moli. Kako bi krasno bilo, kako bi se Bog veselio i anđeli radovali da cijela porodica svako veče stanu, bar 10 minuta,
da se prekrste i poklone zajedno ikoni svoje slavi i Gospodu, kako bi blagodat dobili, kako bi sreću dobili, kako bi slogu dobili. Ali pošto neće, jedan hoće da gleda televizor, drugi hoće da balunja po gradu, treći hoće i ovdje ili onda. Pa ne slažemo se, ne možda se sretnemo u putu nigde. Ja u kafanu, a on u crkvu, ja ovdje, ovdje. Možda se sretnemo i zato se i ne slažemo. Ne služimo jednome caru. Dragi moji, znajmo da smo mi ljudi privremeni, vrlo kratki. I da ćemo jednog dana, htjeli li ne, otići, gde? Bogu na odgovornost. Tiho svesno biće, nisi me poštovao, znao si ja nisi. Idi onde gde si koga poštovao, tamo s njim idi. Ali to je najcrnje, što ljudi 90% ne veruju večni život. Oni zovu popa za sahranu, ne za to. Što veruju da taj njegova duša treba da nađe mira, ne za to. Nego da narod ne kaže, njega nije zvao popa, sada njega kuće. Ne, to nije ništa. To ništa ne vredi. Onaj, dragi moji, koji ne veruje u večni život, taj neće riskirati ni jedan dan da posti, taj neće ni jednu cigaru ostaviti, taj neće nikoga voleti, taj neće živjeti u ovome svetu kao hrišćanin, nego kao razumna životinja. Zapamtimo, dragi moji. Mi ćemo Bogu odgovarati, a niko ne zna, pa će da umre. Zašto? On je bilo da zna. Nije bolje. Da je bolje, Bog bi dao da se zna. Neki bi lumpovao celu noć i lomio se pa ujutru umire da se bar razveseli. A drugi bi zaista kleknuo i plakao, da mu Bog oprosti što je do sad grešio. A da ne znamo, zbog toga je bolje. Da bi uvijek bili spremni za smrt. Nemoj da bili spremni za smrt. Smrt je veliko dobro ljudima. Zašto? Prekida ga da dalje više ne greši. Prekida ga da dalje ne ratuje s Bogom. Ali ga i odvaja od svih svojih srodnika. Odvaja ga od najmilije i najdraže. Gre? Tamo ide na odgovornost onome koji ga je poslao u ovaj svijet, koji će tražiti od njega odgovornost. Ima li nego države da čovjek živi, da ne odgovara nikom ništa? Nema nigde. Nema nigde. Dužan si da poznaješ zakon, ma koje države. Ako će da živiš u toj zemlji, ako će da ne budeš u zatvor, ako hoće da ne budeš kažnjavan, neće da biti niko što nisi znao. Slušala. To se neće reći samo za one koji su umno nesposobni. Nije od niko ne traži ništa, ni Bog ne traži od takvih. Ali da čovjeka razumno, koji može da ide u crkvu i koji može, a neće, 30, 40 godina, evo oni 40 godina nisu ušli u crkvu. A sad šta? Čerka je krenula spaviti. Strašne stvari govori. Da li bi ti došla u crkvu da ti čerka nije poludila? Kaže, ne bi. Vidite li vi, deca, šta Bog radi? Čerka je skrenula s pameti, demon govori iz nje. Ne bi, kaže, nikad došla. Ja sam je pomazao ovdje sa svetim mirom Svete Petke. Smirila se. Oče, hvala ti, ti si me spasio. Ne, dušo moja, ja, nego Bog. A tebi za primjer da budeš dobra, da ne okreneš leđa, pa da još 40 godina prođe da ne dođu u crkvu. Da ne otvaraš ponovo rat sa Bogom, jer će izgubiti rat. Mi smo mali, manji od mrava pred Bogom. Manji od mrava. A kad smo manji, pokoravimo se da nas neko ne izlječi, da nas neko ne šutira, da nam neko ne da takve bolesti i nevolje, pa da zevamo, da ne možda umremo. Ne, to je ljubav Božja. Zašto je izginulo toliko na Kosovu? Bili su, kažu, takvi, da su dolazili s konjima u crkvu i naforu uzimali na koplje da mu natakneš. I još mnoge druge stvari koje je tadašnji narod radio, i to, dragi moji, nije šala. 500 godina. Nije 50, nego 500. Ali kada se je narod posle 500 godina probudio sna, kada je uvidio da Bog postoji, kada je uvidio da treba da poštuje onoga koji ga je stvorio, Bog je vratio mir. Bog je vratio sve kako treba. I danas, dragi moji, ukoliko li ne
ukoliko ne budemo kako treba, ukoliko se ne vratimo Bogu. Vidite li vi koliki sili komunci ne dadu da se vjeronauka sprovodi. Roditelji da usmere decu na građansko nevaspitanje, to je ideja, to je ludost. Zar ne vide slepci za 50 godina koliko je narod otišao nazad bez vere u Boga? Zar slepci to ne vide, nego i danas to hrljaju. Javljaju mi se iz Beograda jedna, kaže, šta da radi moče? Majka je rekla, da ste prokleti ako zovete popa i crkva mi ne treba, nema ništa. Šta da radim? Ostavi je, neka je kako će, nemoj da ni sveću pališ. Ništa ne treba. Evo, koliko je zaluđeno to. Umire i ne može će. Zašto? Zbog čega? Vladika Nikolaj kaže, onaj čovjek koji se Bogu ne moli, nema šta da ga pokrene ni da razmišlja da li postoji Bog. O veri mi govora. A vera je temelj domaćinstva, vera je temelj države, vera je temelj svetu, vera je sve, vera uči čovjeka da bude čovjek. Da mu zasrčena ramena da mu ne spadne kaput, pa to je čovjek. Čovjek može da bude